Dobro, ja hoću da se izvanično pred medijima i javno zahvalim gospodinu Oskaru Benediktu na posti Pirotu, kao i ambasadama. Čuli ste da ih ima predstavnici 14 ambasada koji su danas u Pirotu. Naravno, veoma nam je značajna ta poseta i veoma smo zadovoljni i srećni što možemo da organizujemo i sajam projekata Evropske unije u Srbiji. Sada smo obeležili zvanično početak radova na uređenju ove tvrđave i ja sam veoma srećan što posle dugog perioda pripreme krećemo u uređenje jednog od zaštitnih znaka Pirota. Mi smo uradili dosta projektne dokumentacije i izrada projektne dokumentacije u saglasnosti sa Zavodom zaštite spomenika kulture iz Niša dosta trajala, dugo trajala. Počeli smo uređenje pristupnog dela i dobili jedan zaista lep park, ali prava stvar jeste uređenje same tvrđave i da učinimo ovu tvrđavu dostupnu građanima, a naravno na taj način ćemo učiniti Pirot atraktivnijim za turiste.